21. mart 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti, ne gubite vreme na sitnice. Ovo je posebno važno u prvoj polovini dana, kada važne stvari zahtevaju vašu pažnju za koje vredi ostaviti sve ostalo po strani. Biće prilike da podržite ljude koji su vam dragi, da pomognete prijateljima koji se nađu u teškoj situaciji. Vaše iskustvo i znanje danas će mnogima biti od koristi. Druga polovina dana biće veoma povoljna za komunikaciju. Lako ćete se slagati sa bliskim ljudima i onima koje ste nedavno prvi put sreli. Verovatno početak prijateljske ili romantične veze. Horoskop posao. Povoljan dan za svako putovanje i proširenje kontakata, bit ćete ubedljivi i produktivni i moći ćete da se nosite sa svim poteškoćama. Moguće je da će vam oni oko vas pomoći da rešite neki problem ili razjasnite situaciju. Poslušajte savete drugih ljudi i slušajte šta drugi govore. Horoskop zdravlje. Generalno emocionalno stanje će biti na visokom nivou, tako da se zdravstveno stanje može nazvati zadovoljavajućim. Međutim, oni koji imaju hronične bolesti treba da posete specijaliste ili bar pažljivije osluškuju sobstveno telo, kako ne bi slučajno izazvali pogoršanje simptoma. Horoskop ljubav. Danas će prijatan razvoj događaja pomoći ovnu da otkloni moguće tajne sumnje koje se pojavljuju u njima u vezi sa njihovim ličnim životom. Ako je dan počeo trenutkom malodušnosti, bolje je odložiti sve romantične kontakte i inicijative do večeri, okolnosti će se sigurno popraviti i vaše raspoloženje će se podići. Bik. Horoskop opšti. Ujutru će biti teško održati duševni mir. Emocionalna pozadina u ovom trenutku će postati posebno napeta, pa ćete možda preterano reagovati na manje događaje i brinuti o sitnicama. Međutim, vremenom će se uticaj pozitivnih trendova povećati, osjećat ćete se mirnije i samopouzdanije. Popodne ćete moći da se bavite stvarima koje su dugo zahtevale pažnju i završite ono što ste ranije započeli. Nećete izgubiti iz vida male detalje i nećete praviti greške. Vaši voljeni neće odbiti pomoć ako vam zatreba. Putovanja će biti dobra. Horoskop posao. Dan stresa na nervni sistem. Događaji koji se brzo menjaju izazvaće paniku. Mentalni stres će značajno smanjiti vaše opšte blagostanje, a ovnova divlja mašta će vas podstaći da preduzmete odlučnu akciju. Horoskop zdravlje. Redovna vežba i ishrana će vam pomoći da se osjećate bolje. Horoskop ljubav. Dok ne dođe veče, ljubitelji bikova mogu da računaju na stabilnost i predvidljivost. Oni će moći unapred da izračunaju akcije svog partnera. Na kraju dana, jedna ili obe strane poželeće nešto novo i inspirativno, a bit će teže predvideti vektor želja i opšti tok događaja. Blizanci. Horoskop opšti. Ne žurite. Mnogo zavisi od vašeg strpljenja i sposobnosti da sačekate pravi trenutak. Reči izgovorene u pogrešno vreme i stvari koje su započete u pogrešno vreme mogu dovesti do problema. Ali promišljene i blagovremene akcije pružaju šansu za postizanje odličnih rezultata. Moguće su neočekivane posete, a gosti mogu ostati duže vreme. Ali ne brinite, sigurno ćete uživati u drugim iznenađenjima koja su vam zvezde pripremile. Popodne će se pojaviti neke nove ideje. Vaši voljeni će vam rado pomoći da ih ostvarite. Horoskop posao. Proverite informacije koje dobijete, danas možete izgubiti budnost i postati žrtva prevare. Ali nemojte se izlagati, čuvajte svoje nepoverenje u tajnosti i delujte polako, ali odlučno. Nije najbolji dan da kontaktirate nadređene, može doći do nezadovoljstva vašim poslom. Bolje je ostati u senci i ne oglašavati svoje namere i planove. Horoskop zdravlje. Obraćanje pažnje na svoje zdravlje pomoći će blizancima ne samo da izleče bolesti, već što je najvažnije, da spreče njihovu pojavu. Vreme je da izaberete neki poseban zdravstveni sistem za sebe. Ovo ćete raditi danas. Horoskop ljubav. Na ovaj dan, zvezde savjetuju blizancima da se ponašaju prijateljski i neutralno sa predstavnicima drugog pola. Ovakvo ponašanje će biti posebno mudro za blizance, koji se još nisu opredelili za jednog od dva kandidata, donevši odluku danas, rizikuju da se sutra u nju razočaraju.
Rak. Horoskop opšti. Očekuje vas povoljan, ali prilično naporan dan. Moguće su neočekivane ponude. Neki rakovi će imati priliku da urade upravo ono što im se nedavno činilo posebno zanimljivim i obećavajućim. Neće biti teško pronaći saveznike. Među njima će biti ljudi sa kojima je vrlo lako i prijatno imati posla. Moguće su primanja gotovine uključujući iz neočekivanih izvora. U svemu što se tiče financija, potreban je oprez. Ne žurite da potrošite ono što dobijete. Malo je verovatno da će spontane kupovine biti uspešne. Horoskop posao. Svaki početak je takav da ne možete nešto i suviše veliko da očekujete. Biće bolje ako se prilagodite datoj situaciji kako bi počeli što kvalitetnije da izvršavate radne obaveze. Nemate čega da se stidite i ustručavate jer su samo na početku dana malo pokakljivi aspekti koji se kasnije i ne primećuju. Horoskop zdravlje. Bolovi u zglobovima mogu biti prisutni danas. Obratite pažnju na svoje držanje i izbjegavajte naprezanja koja mogu pogoršati situaciju. Razmotrite i mogućnost vežbi i stezanja kako biste očuvali pokretljivost zglobova. Horoskop ljubav. Rakovi ne bi trebalo da podcenjuju potrebu svog partnera za ljubavlju i pažnjom. Zvezde preporučuju da ostanu veoma osjetljivi i pažljivi do noći. Vašoj voljenoj osobi će biti drago kada vidi da ste voljni da joj mazite, da ste zahvalni za njihovu prošlost ili da se sećate njenih posebnih ukusa. Lav. Horoskop opšti. Biće prilike da naučite nešto važno pre drugih, da dobijete informacije koje će vam pomoći da donesete pravu odluku. Danas ćete biti posebno pažljivi, nećete propustiti ni jedan detalj, primetit ćete sve ono što je drugima promaklo. Uspeh u studijama i istraživanju je verovatan, mnogo ćeš pokupiti u hodu. Preuzmite inicijativu u poslu, podelite svoje ideje, konsultujte se sa onima čije bi vam iskustvo više puta pomoglo. Sigurno ćete naći isto mišljenike i pomagače. Možda početak prijateljstava koja će igrati važnu ulogu u vašem životu. Horoskop posao. Budite aktivni i pametni, danas ćete biti dovoljno energični da se nosite sa svim nevoljama. Čuvajte se arogancije, ona može pokvariti raspoloženje i planove za budućnost. Dan je pogodan za inicijativu, odlučnost i brz uspjeh, pod uslovom da ste na pravom putu. Horoskop zdravlje. Ne zaboravite na vežbanje. Horoskop ljubav. Zvezde poručuju lavu da će im danas biti teže nego inače da zablistaju šarmom i zrače samopouzdanjem. Može smetati rasejanost, fizička ili mentalna slabost i nepostojanost emocija. Ako želite da se pojavite pred objektom svoje naklonosti u punom sjaju, bolje je izabrati drugi dan za sastanak. Devica. Horoskop opšti. Nije najlakši, ali veoma zanimljiv dan. Vredi preduzeti inicijativu u poslu, to će vam pomoći da postignete uspeh. Delite ideje, nemojte se plašiti da ponudite nešto neobično. Možda se vaši planovi neće svideti svima, ali će sigurno biti onih koji žele da vam pomognu da realizujete svoje planove. Obratite pažnju na to kakvi su vaši odnosi sa drugima. Danas je važno pokazati svoju najbolju stranu, pokušati ostaviti dobar utisak na nova poznanstva. Moguće su promjene na bolje u odnosima sa voljenima. Zahvaljujući događajima ovog dana, bit će vam mnogo lakše da se razumete. Horoskop posao. Radite po ustaljenom klišeu i nemate ni malo entuzijazma da nešto menjate. Imate koliko toliko zaštićen posao i ne morate mnogo da ulažete jer su vam aspekti naklonjeni ovaj put. Možete se slobodno opustiti. Horoskop zdravlje. Ako danas počnu da vas muče neke tegobe, onda obratite pažnju na terapiju koja koristi razna esencijalna ulja. Arome esencijalnih ulja pomoći će vam da steknete pravo raspoloženje, napunite baterije ili se opustite nakon napornog dana na poslu. Horoskop ljubav. Danas device očekuju napredak u ljubavi uveče. Zvezde im obećavaju ne samo prijatne izmjene poznatog toka događaja, već pravi napredak. Ovo je dobro vreme za lično upoznavanje i prepisku na daljinu sa razmenu komplimenata, predloga, ličnih fotografija i malih nekonvencionalnih poklona. Vaga. Horoskop opšti. Dan donosi mnogo neobičnih ponuda.
Intuicija će vam definitivno reći na koji od njih možete pristati bez mnogo razmišljanja. Ne plašite se novih stvari, došao je pravi trenutak da počnemo da menjamo nešto u životu. Ali nema smisla pretrčavati događaje. Sposobnost čekanja danas će biti korisna mnogim predstavnicima znaka. Popodne je preporučljivo izbjegavati preopterećenje. Možda se osjećate loše i bit će vam teže da održite ravnotežu ako nešto krene naopako nego inače. Hronične bolesti mogu da vas podsjećaju na sebe. Horoskop posao. Vaše veštine u ovoj oblasti će biti tražene. Horoskop zdravlje. Danas će vaga vjerovatno imati len miran dan bez ikakve fizičke aktivnosti. Premalo vremena ćete posvetiti bavljenju sportom, ali čak i ako idete u teretanu ili sekciju, postoji rizik da se sva opterećenja usmere na pogrešnu mišićnu grupu. Trebalo bi da se prijavite sa trenerom ili se konsultujte sa profesionalcima kako biste pokušali da uradite kompleks koji vam odgovara. Ritmički ples, vožnja bicikla, plivanje u bazenu ili brzo hodanje pomoći će zameniti intenzivnu vežbu. Horoskop ljubav. Danas ljubitelji vage lako skrivaju svoje slabosti ili činjenice o sebi iza toka elokvencije. Društvenost, diplomatičnost i sposobnost da ne klevetaju bit će za njih pravi spas ako ih okolnosti spreče da lično upoznaju partnera ili da budu potpuno iskreni sa njim. Škorpija. Horoskop opšti. Biće potrebna organizacija i samodisciplina da biste uspješno i brzo rešili probleme koji vas i vaše najmilije muče u posljednje vreme. Ne budite lenji, bilo bi šteta propustiti prilike koje se danas otvaraju. Vredi pokušati nešto potpuno novo. Moguće je da ćete otkriti talente za koje nikada niste znali. Veče obećava da će biti interesantno prvenstveno za ljubavnike jer je pogodno za romantične sastanke i zajedničku zabavu. Mala putovanja ispadaju dobro i daju mnogo živopisnih utisaka. Horoskop posao. Ne odustajte od svojih planova na pola puta, danas je verovatno da se nećete nositi sa onim što imate na umu. Mnoge škorpije će naići na neprijatna iznenađenja koja mogu da ih odvuku od posla, ali ne treba ići predaleko u njih, bolje je da uradite nešto što od vas ne zahteva mnogo truda. Zvezde savjetuju škorpionima da deluju sami kako bi što pre postigli svoj cilj. Horoskop zdravlje. Ne planirajte putovanja u prvoj polovini dana, u ovom trenutku nećete biti fokusirani ni na šta i možete dobiti prehladu u grlu ili vratu. Verovatne su prehlade i pogoršanje bronhitisa, pa vodite računa o svom zdravlju i hrabro se oprostite od loše navike, posebno u prvoj polovini dana. Horoskop ljubav. Na današnji dan, ljubitelji škorpije nemaju razloga da sumnjaju u sebe, šta god žele i šta god da rade, intuitivno rade sve kako treba. Umjesto toga, njihovi partneri će morati da sumnjaju ili da se prilagode, na kraju krajeva oni su već podlegli čarima škorpije i postali zavisni od njih. Strelac. Horoskop opšti. Dan će biti uspješan ako ne žurite. Dobro informisane odluke ispostavljaju se ispravnim, ali ishitreni koraci retko vode ka cilju. Pokušajte da ne podlignete prolaznim emocijama i ne sledite vođstvo onih koji su spremni da žrtvuju vaše interese za svoje. Sposobnost zaštite svojih granica danas će biti korisna mnogim strelcima. Mogu se pojaviti potpuno novi planovi rada. Možda ćete shvatiti da problemi koji su sve zbunjivali još uvek imaju rješenje. Možda će vam se zavideti na vašoj genijalnosti, ali bit će mnogo više ljudi koji će joj se diviti. Horoskop posao. Neki posao od ranije vam nosi satisfakciju, a može nešto novo da se desi, pa oni koji ne rade imaju odličnu priliku da odu na razgovor kod osobe rođene u znaku blizanca. Nećete se pokajati, samo se malo više angažujte i imat ćete poslovnu priliku koju niste ni očekivali. Horoskop zdravlje. Danas vam se posebno savjetuje da održavate hidrataciju kože. Bilo bi korisno da sa sobom držite termalnu vodu ili osvežavajući sprej. Horoskop ljubav. Ako danas niste dobro raspoloženi, nemojte svoje loše raspoloženje preneti na svoju drugu osobu. Pokušajte da se povučete na neko vreme i otkrijte razloge svog nezadovoljstva. Slobodni strelac, danas vam osoba koja vam se ne dopada može priznati svoje osjećanja. Jarac. Horoskop opšti.
U prvoj polovini dana ne bi trebalo da preuzimate složene stvari ili vodite važne pregovore. Kada komunicirate sa ljudima do kojih vam je stalo, budite strpljivi i uzdržani, tako ćete izbeći sporove. Što se veče bliži, lakše je pronaći zajednički jezik sa drugima. U popodnevnim satima moguća su mala, ali vrlo blagovremena primanja gotovine. Ovo vreme je dobro za kupovinu, i planiranu i spontanu. Nije važno da li kupujete stvari za sebe ili za druge, izbor će se u svakom slučaju ispostaviti ispravnim, niko neće biti razočaran. Horoskop posao. Kasnite u izvršavanju svojih obaveza, pa se ovi problemi nastavljaju gomilati. To svakako uviđaju vaši šefovi i neke stvari vam neće tolerisati ovaj put, pa se pripremite na jedan raport, kako bi ove stvari doveli na viši nivo. Horoskop zdravlje. Danas će glavni cilj jarca biti opšte procedure jačanja. Oni su ti koji će doneti najveću korist telu jer je generalno vaše zdravlje već normalno. Redovan odmor je važan. Horoskop ljubav. Okolnosti mogu dobiti novi i potpuno neočekivani obrat, poremetajući uobičajene planove. Bićete raspoloženi za romantiku, ali želite da sanjarite nasamo. Ne preuzimajte inicijativu, danas ste u pogrešnoj formi i u pogrešnom raspoloženju. Bolje je razmisliti o situacijama u svetlu novih okolnosti i doneti informisanu odluku ako je potrebno. Vodolija. Horoskop opšti. Zanimljiv i prijatan dan, čiji događaji ulivaju optimizam. Poverenje se vraća onima koji su nedavno sumnjali u uspeh svojih poduhvata. Nove ideje ispadaju izuzetno uspešne, drugi to odmah prepoznaju i nude svoju pomoć. Biće prilike da se sprijateljite sa onima sa kojima ste ranije održavali samo poslovne odnose. Putovanja ispadaju dobro, bez obzira da li ste ih planirali unapred ili ste doneli odluku u posljednjem trenutku. Dobit ćete mnogo živopisnih utisaka, naučiti nešto važno ili naučiti nešto što će vam verovatno uskoro dobro doći. Horoskop posao. Nema većih razloga za brigu jer ste se dovoljno uhodali na već postojećem mestu. Ovaj put bez većih kritika prolazite skoro nekažnjeno pa se savjetuje da se ne mešate previše šefovima u neke segmente u koje do sada niste. Jedan miran dan na pomolu. Horoskop zdravlje. Danas je vreme da se opustite fizički i psihički. Umjereno se odmorite, opustite i čitajte, ovo će vam doneti dobrobit i prijatno iskustvo. Predveče možete organizovati sastanak sa prijateljima i intimne razgovore. Kupanje pre spavanja i prijatna muzika će vam pomoći da se opustite i dodate pozitivne emocije. Horoskop ljubav. Situacija ovog dana će zahtevati uvid od ljubitelja vodolje, sposobnost da se ponašaju delikatno i spremnost da komuniciraju poverljivim tonom. Standardni komunikacijski rituali danas nisu baš prikladni. Ovo nije najpogodniji dan za brzi razvoj odnosa, aktivno flertovanje i potragu za poznanicima. Ribe. Horoskop opšti. Spremite se za ozbiljan posao. Postoji šansa da uspete u mnogim stvarima. Svi razgovori o profesionalnim temama su korisni. Možete dogovoriti dugoročnu saradnju ili promjenu posla na bolje plaćeni. Uspevate da rešite ne samo svoje, već i probleme drugih ljudi, oni oko vas će vam biti veoma zahvalni na pomoći. Putovanja, čak i vrlo kratka, donose mnogo radosti. Često je kratka promjena okruženja dovoljna da vam popravi raspoloženje, inspiriše vas i stvori ideje koje želite odmah da primenite. Horoskop posao. Uzmite si vremena, uradite sve korak po korak. Horoskop zdravlje. Meditacija i opuštanje će vam pomoći da se opustite. Horoskop ljubav. Danas je važno da ribe budu na istoj emotivnoj talasnoj dužini sa voljenom osobom, sudbina i situacija će učiniti ostalo. Ribe sanjari treba da uzmu u obzir ovu činjenicu, odlaskom u svet svojih snova rizikuju da propuste pravu šansu. Sudbina će ribama koje se nađu same poslati prijatnu utehu i nadu.